Danica je penzionerka, ali i dalje ima veoma važna posla u životu. Ona volontira. Inače, volim da pomažem. To mi je veliko zadovoljstvo i to mi je kao kad dišem vazduh, sastavni deo života. Njen volonterski staž duži je od radnog staža većine ljudi koje poznaje. Počela je 70-ih godina. Uvek je bilo skupljanje članarine, odlazak po školama, pomaganje, obilazak starijih, slično kao danas, samo je bilo mnogo više aktivnosti, mnogo veći broj volontera. Mesne zajednice su bile prepune. Tu se skupljala i omladina, i Savez boraca, zatim AFŽ, sve strukture. Kaže, gde ima volje, ima i načina, pa iako ima 84 godine, volontirala je i u toku vanrednog stanja. To je bilo telefonom, tako da smo pozivali starije osobe. Nisam bila toliko zabrinuta za sebe i članove grupe samopomoći, koliko za te osobe koje žive same, usamljene, da se ne uplaše. Tako da smo na taj način pomogli da se ne pojavi strah kod njih. Kaže, mladi su u toku pandemije pokazali da su solidarni, ali misli da se kultura volontiranja malo izgubila. Želela bih svima da kažem da svako od nas u sebi pronađe volontera, da pomaže koliko može u sredini u kojoj živi, kad god je potrebno, jer se dobro dobrim vraća, a mi ćemo se osjećati bolje. Baka Danica može da posluži kao primer svim ljudima mnogo mlađim od nje.